Одного голоса своему Амиру парку. А на тренутной земле. Своим районом, значит, пре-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 
danas tek sad počeo snimati. Tako da ovih dana je u Njemačkoj prehladno i kiša pada. Tako da blago se onima koji su izvan Njemačke. Izvinjavam se što nisam snimao vlog, što kasni malo. Nova pjesma je izašla. Šarma brat, uvijek prazna. Znači, sprema se nova. Dođi. Aha. Sada je i koću. Čovani koć. Gdje idemo? U park. U park! Zagledam. Mi smo prijatelji, mi smo čoljate, o ljubavi nućene, ljuda. Nisam mogao ponijeti kamer da mi ljudi gledaju kako snima. Bilo je glupo, a sam ponio. Smo sreću. Veliki pozdrav za Nedma i ekip. Dobro će, veliki pozdrav Sanjina Šemića. Za Senada Kostića, Ermin Kostić, BTK, tako dalje, tako dalje. I prvo mjesto je zauzela Lucky HD. Joj, prešli ljudi tu. Almire! Almire! Dođi! Tek 2 minuta snima, znači ja hodam neki 25 minuta, tako mi se. Točno. Idem se ja malo zabaviti. Napokon vam izašu. Nisam izlazio van, znači ovo ne vjerujem bio, sve se malo vreme pravilo. Sutra smo na javu 30 stepeni. Vama na večer ću izaći klip. Polako Amire, pazi auto. He? Aj. Ljudi, snimat ćemo još malo kako se zabavljam, pokazat ću vam. Moj grad se zove Steinfurt. U blizini Münstera. Prešli djeci ovdje, znači. Tako da. Ovo vam je, evo vidite. E, kak su vas sada hrabroš? Ja. Jođo! Jođo! A su? Pustili smo vodu. Ljududoh. Ljudi. Idemo vam pokazati, kome ću mi je? Znači sad ću vam pokazati puno toga. Prvo ću vam pokazati fudbalski stadion. Sada je ona ptica neka ili šta li je vrta. Ja mislim da je ptica. Ili nije ipak. Evo ga dame i gospoda. Evo tamo jednog gola vidite. Evo vamo i drugog. Fudbal. Znači ovdje vam znaju zečevi biti. Pa ćemo otići i do tobogana. Admir se već počeo sad derat. Evo ga, ovo vam je teniski stol.
Oh, c'est lui la chica. La babs. Idemo sada da vi, gospode, na tobogan. Ok. I jesmo spremni. Jesmo. Ue. To je tobogan. E. O, ne zeznam to. Pogotovo da ću se sa telefonom penjem. Pogledajte. Najviše se opet se do kraja, ali neću kreći ovaj. Ovo, ne smijem. Mislim. Najviše pogledajte kako nam to izgleda tu. Savim se pređe. Tamo to. A ovo vam je sasvim nešto drugo. Evo ako pogledajte. Kom er kom er kurz. Mia, kom er kurz. Hast du mein Handy? Hä? Ich mache gerade Video für YouTube. Hast du? Mia, halte mein Handy. Ich mache gerade Video für YouTube. Mia, Mädchen. Mia, komm mal unten jetzt. Du sollst die Kamera halten. Oder warte ganz kurz. Mia, warte. Kommst du? Ja, mach mal schnell. Oh, so ein Zwiebel. So, dann ist das beste Pini, Rutsche. So, der beste Pini. Da, Halte meine Kamera und du darfst nicht sich zeigen, ne? So halt. Egal, ja. Aber komm hier. Nein, geh von hier so hochklettern und dann so. Das ist so voll einfach am Rutsch. Ja, genau. Okay. Oh, wo war mir? Laber nicht. Oh. Nein, aber bloß bei den Seil, ja. Und dann tu deinen Fuß da oben. Bei den anderen Seil da oben. Bei den da oben Seil, ja. Und jetzt kletter hoch. Ich zeig dir das gleich, ja. Komm, ich zeig dir das. Wo ist das denn abgekommen? Facciamo sesta gruppi. Sono dietro. Sono insieme. Aspetta. Vediamo se da qua. Dai, sta usando la PMI. Poi facciamo sesta. Tu guarda. La gruppi. Ami. Polacco. Fai. Oh. Ed, Almire. Dai la PM, Bob. Dai la PM. Scusa. Non ci provate più, se la guarda sempre. Люди, пожалуйста, можно. Балканские песни на станку Бджаба, брат. Ахран с видео. Переслаковались другие. Так, в случае, клик. Так, он себя попил. Да, не как стрим.
23 Minuten ist nicht mehr. Стрелец на мустара и вернулся в коджи. Значит, мутара пишет, какая вам не наиболее песня. И можете меня контактировать путем Фейсбука. Дон Амруш Албос, путем Инстаграма Амруш Алити, путем Снэпчета Алити 101. Dođi! Ljudi, to je bilo to sve. Za ovaj vlog, ako vam se vidio, pritisnite like, subscribe, pišite komentar. Amira, znači, to je bilo to za ovaj vlog, dođi vam. Dođi kod mene. Ako vam se vidio, like, subscribe, komentar, pogledajte na moj kanal. Ćao!